Učesnici na velikom narodnom mitingu pod nazivom Kosovo je Srbija, koji je održan ispred Skupštine u Beogradu, bili su i Palančani, koji su organizovano krenuli nešto posle 14 časova sa glavne autobuske stanice u gradu. Ne samo moj, nego svog srpskog naroda, razumiju su da podržimo ne vladu, ne stranke, da podržimo naš narod za opstanak na Kosovu, za opstanak Kosova u Srbiji, za svetsko pravo, pravdu i za sve ono što nas boli. Kosovo koje je srce i duša Srbije, za koje smo mi krivi i za koje ćemo se boriti dokle postoji Srba, mislim, na ovim prostorima. Sam ja i Žakvice iz Metohije, hoću da podržim svoj narod, odnosno Kosovo. Znači, Kosovo je srce Srbije i apelujem bi na narod što više u broju da se skupi, da bismo bili tamo što bučniji i glasniji, da bi nas sve čuo. Da ipak Kosovo je srpska zemlja i treba da se brani čašu. Ja idem da dam podršku Srbima na Kosovu i Metohiju, ja ovako star čovek, i ovoj omladini i mladim ljudima da putem demonstracija i mitinga brane Kosovo na lep način. Pa naši razlozi ološka su da, ako je bilo koliko moguće da povratimo tu našu, ono što nije u redu nije, ali... Šteta je što nema još veći odaziv ljudi da se ode stvarno i da se ide na Kosovo, ne samo ovde.